Kako je mogla tako divna devojka biti ubijena? Ko se uopšte usudio na takav zločin? Pa da, da, ona nije mogla da se snađe na ulici. Ona je ceo život provela u kući, trudeći se da nam udovolji. Ja ovo ne mogu da podnesem. Ja znam da svi krivite mene, ali ja je nisam ubila. Ubila si je time što ti isterala na ulicu! Tata, moja žena, a samim tim i ja, se jako loše osjećamo zbog cijela situacije. I ne dajem ti za pravo da ih se tako obraćaš. Ti meni ne daješ za pravo. Vi živite u mojoj kući. Jedete hranu koju kupujemo od mojih para. Treba da vas je sramota. Vi ste otrali glavu. Nisam je ja oterao. Nisam je ja oterao. Nisam je ja oterao! Ti si sine. Ti. Dozvolio si da ti žena u kojoj vlada animalni instinkt ispije mozak! Ja zaista više ovo ne mogu da pomislim. Nisam ja kriva što je Lara ubijena. Osjećam se loše i više nego što bi trebalo. Amin. Enesir, ovo ti je jedan mali poklon od nas, tvojih prijatelja i želim ti sve sreće.